Dobro, onda sad možemo da vidimo i da čujemo. Ne, prvo jedan gledalac želi da nam se uključi u program. Dobro večer. Dobro večer. A gledateljka, vi... Biljana je na telefonu. Biljana, u redu. Želim da pozovem sve u studiju. Htjela bih da postavim jedno pitanje Neši, gde mogu da nabavim njegovu ploču na kojoj se nalazi pesma Pravoslavlje, kao i da pozdravim puno, naglašavam to puno, Nikolu Šećerovskog, i da kažem samo da je danas jako teško naći plemenitog i dobrog čoveka kao što je on. A takođe i za ovu gospođu koja je malo pre zvala, da kažem da je jako, jako primitivna. Dobro, to je vaš sukob između vas dve. Mi ćemo vas spojiti pa se vi to sredite. Gospodine Šećerovski, evo vidite, jednom neke primetbe, jednom hvale da ste genije i lafi. Ja vam puno pozdravljam. I vas, mi svi volimo... Pa, hvala je velika. Verovatno žena, gospođa vidi... Pravo stanje stvari. Pravo stanje stvari i... Gospođica, da, da. Izvinjavam se, gospođica, molim te. I vidi, ona prati vjerojatno moju borbu, moje nastajanje da napravim nešto što niko do sada nije napravio, jer vidim ja da nema života bez pravne države, bez slobode, bez demokratije. A vidite šta, ako kad nema demokratije dolazi anarkija, a kad dolazi anarkija dolazi rat, kao što je ovdje bilo, i to je kraj. Kraj. Biljana, jeste još uvijek tu ili ne? Jes, tu sam. Fino, imate nešto za Zoricu možda? Pa, samo da je pozdrav. Kako vam se sviđa ovaj ljubičasti violet komplet? Pa, lepo stoji. Čizmice sa aplikacijama? Da, sve modljivo, sve. Zatim frizura ljubičasta isto kao i ovo sve drugo. Miđuš također ima i ljubičaste tonove, a o ostalim detaljima, bože moj. A da na televiziji uvijek samo bitno od ovdje, jel da? Da. Ja sam čuo da spikeri preko leta dolaze u šorcu i tako, u kupačnim gacima. Samo gore crno, lepo odelce, a dole kupači gaci. Vas, Mića, mogu nešto pitati? Kako da ne, izvolite. Da li koristite možda Akuton za kosu? Ja koristim... Meni je kosa, znate, skroz crna, pa ja malo farbam u belo da bi bilo u srazmjeri sa mojim godinama. Aha. Da. Kako izgleda na televiziji? Može? Pa slatki ste. Ljubi vas, čika Mića. Prijatno. Doviđenja. E, sad imamo, sad imamo EPP. I evo ga još jedan naš sponsor u mojoj desnoj ruci, može da se ugasi, može da se upali. To je industrija baterija Gnjilane, naravno, i evo. To je to. Zorice, dobra ova stvar, a? Samo ti ne ide ovo zeleno uz ovo ljubiče. Nešo, nisi odgovorio malo čas, ja sam te prekrenuo, izvini, molim te, Pa, Gde možeš dobiti ta ploča? Ploča možda se dobije u petak, to jest ne u petak, nego svako ko, ne ima je, nego svako ko kupi kartu za koncert, on dobije besplatan primjerak ploče, a inače ploča kao tako se neće prodavati, jednostavno, to smo rešili da to bude neki mali poklon naš publici. Znači samo fraj. Pa da. Evo ovako, idemo dalje, za Nešu koji broj nosi patika, pita jedan Marko. 40. Dobro. Za Šećerovskog braca pita šta misli o cirkusijadi? Možda misli ovo u Skupštini ili nekom cirkusu? Pa treba da precizira. Da, da. Da je koji cirkus? Da li ovaj... Na kom nivou? Da, da. Koja je njena najdraža pesma? Nataša pita Zoricu. Pa nema najdražih pesama, jer ja obično imam... Kažem, recimo, da bi to bilo neko poređenje napravim koje mi je dete najdraže. Sve su te pesme, moje pesme, sve ih ja mnogo volim, a najzaslužnija pesma... U svakom slučaju prva pesma, to je pesma Nedeljna strast. Ili ste ne bilo ovako, ti si bila u Domu sindikata, fino obučena, i pošto pevači vole da ovako kažu sunce, trava, more, ti si rekla Nedeljna strast, ovi ljudi zli. To je bilo koreografijom predviđeno, a sad nije bilo povezano s tekstom. To si pokazala ovako po prvom redu. U prvom redu su neki ministri i funkcioneri. Ne bio si ti u prvom redu. Dobro. Evo sad, za ono ko se prvi javi, jedno iznenađenje i jedna nagrada. Dobro večer, jeste se javili? E, vi imate, boga mi, glas onako, ohoho. Recite, kako se zovete? Slobodan. Gde ćete za Novu godinu? Pa, verovatno, u Vrnjačku banju. Aha, jel možemo da vam pokvarimo plan? Možete. Evo, vrlo rado. Evo, vrlo rado. Ako hoćete, dobijate dve karte, znači za dve osobe, doček Nove godine u hotelu Jugoslavija. Super doček, super iška. Evo. Naravno, tamo će biti, Zorica neće biti, ali zato će biti super gosti. Ceca Veličković, Dobrivoje Topalović, Gordana Stojićević, Mira Beširević, orkestar Mikice Kurtovića, orkestar Trubača iz Vranja, voditelj Minja Subota i tako dalje. Sutra možete podići između 11 i 18 časova u hotelu Jugoslavije. Dobro, kome podatke da ostavite?
Odmah da pitam ja. Kako se zovete, recite? Slobodan Milojević. Slobodan Milojević, evo već je zapisano, ušlo u kompjuter. Vi sutra, znači, između, posle 11, odmah pre podne, možete doći u hotel Jugoslavije da kažete dobar dan. Ja sam taj iz Minimaxo Vision, on Television. Evo sad, čestitam što ćete novu godinu provesti u hotelu Jugoslavije. Hvala, možemo da postavimo pitanje. Kako da ne, pa vi ste se zato javili. Izvolite, verujem da ste sad biti onako malo blaži nego inače, pošto ste dobili od nas ovaj nagradu. Pa neću da budem blaži, prvo da kritikujem ne emisiju, nego Dom omladine Beograda i njihovu biletarnicu. A pa to ne mora ovde, mislim. Pa mora, zato što je Neša tu. Aha. Oni prodaju karte za Nešin koncert. Je li istina, Neša? Da, da, tačno. I šta, tolika je gužva da ne može se prisutiti? Nije gužva, nego prodali su nam karte za balkon i izgleda da su ugradili i cenu ploča u karte, jer su nam prodali karte na kojima piše 250 dinara za 300 dinara. Pa to je možda mala greška. Mala greška na skupu koštu. Pa evo... Ispravili ste nam dočekom nove godine, nećemo se žaliti. Evo, znate šta, ako hoćete, evo sutra, recimo, pre odlaska u hotelu Jugoslavije, nađete sa Nešom, kod Doma omladine, na primjer, u 11.00, ili važi Nešo? Ne, može slobodno da vrati kartu na biletarnici i on će, greška će biti ispravljena. Evo, Neša, obećao. Nešo sam htio nešto drugo da pitam. Mi smo se prošle godine u Nišu videli na izboru sportiste Niša i tada mi je obećano da će mi se snimiti ona kaseta, jedina koju nemam od strane Neše, gde je Makarska i tako dalje. Tu kasetu nemam, a nema je u prodaji. Ja sam jednom dva put zvao ovog čoveka koji vašeg Slobodan Crvića. A koja pesma se nalazi na toj ploči? Makarska. Nikog nema, Skadarska, Makarska. A to je ova poslednja ploča? Ne. Nije poslednja. A, Nebo nad Makarskom. Nebo nad Makarskom. To je ploča Daleko je sunce. Daleko je sunce, 88. Ništa, spravit ću grešku, evo, dve greške, dva minusa, dobro? I htio sam da pitam da li će biti onih starih pesama sa druge plovidbe i tako dalje. Da, bit će sigurno, bit će zapravo sve ono što zapravo Galija svira inače na koncertu. Hvala, možemo da se javimo, pošto i moja supruga i ja volimo Galiju, posle koncerta da samo se raspitamo za telefon i gde možemo da snimimo ploču. Jel može? Može, bre. Evo, može, pozdravite suprugu i lep doček nove godine. Hvala, prijatelj. Ja mislim da će vam biti sigurno lepša 92. nego ova, jer ovo je najgora godina na svetu, jel tako zvrti? Da. Ne može da bude gora? Ne bi trebalo da bude gora, jer još ima dana do kraja godine. Da, još može svašta se desi. Gospodin Šećerovski, kako vam izgleda ova godina, 91. Ste imali neku goru? Goru ne. Nema, a? Ne, goru. Ali šta da radite sad, gotovo? Gotovo sad? Gotovo. Dobro, jedna pita Brankica Zoricu, da li će uskoro održati koncert u Beogradu? Ne. Ne. Skoro ne. Kako može da dođe do kasete ili ploče na kojoj je pesma, da li su sada još onako lepe? Pa ja zaista, s obzirom na broj ploča koji sam snimila, stvarno ne bih mogla da dam neku širu informaciju, s obzirom da ta ploča izašla pre 10 godina i ko zna da li se još negde čuva taj snimak ili ne. To bi to jedna Ljiljana. Obično treba da napravi razmenu, odnosno da stupi u kontakt sa mojim klubom, pa oni imaju sve moje snimke, pa onda se druže, pa razmenjuju snimke i možda će vi snimiti tu pesmu. Fino, ili imate neko pitanje još? Jeste to vi ili ste vi? Alo? O, dobro večer, novi glas. Ovdje je Ana Đorđević. Stvarno? Da. Fino. Kako se zovete? Ja se zovem Čekamića. Da. Ja se zovem Čekamića, a vi? Jelena Đorđević. Jelena Đorđević, dobro. Reci, Dušo, imaš neko pitanje lepo za nas? Imam. Za koga? Imam za Čika Šećerovskog, Aha. Nešu i vas. Dobro, a Zoricu ne? Da, i za Zoricu. Znao sam. Evo, dobro, ajde, hoćemo da počnemo prvo sa Zoricom. Može. Evo. Ovako, da li će nešto novo snimati od pesama i koja je najdraža pesma? Pa dobro, to smo već rekli. Da. Da je teško, da. Da. I kako se zove Beba? Beba. Beba se zove Zlata. E, baš divno, zlatna je. Zlatna je, e. I vas da pitam, može vas pitati? Kako da ne, izvolite. Ovako, gde mogu da kupim vaše dve poslednje knjige ove, pošto ih nigde nema na tržištu? Pa to je velika, znate, draga Jelena, to je velika jagma. Tako da... Znaš šta da ti kažem, ima... Ima, koliko ja znam, jedino u ovoj knjižari, pored politikine zgrade,
odmah tu jedna prva kuća do politike. Za sad mislim da ima samo tu. Ali uskoro će biti još. E, a sada vidimo šta je za Nešu pitanje bilo koje... Za Nešu puno ga pozdravljam. I gde se na... gde mogu da se kupe isto njegove kasete? Ove karte. I kasete i karte. Ili neki videokasete. Pa što se kaseta tiče, mogu da se kupe u svim prodavnicama ploča, normalno. Videokasete. A videokasete isto može da se kupi u videoradnjama. U videoradnjama, normalno. Da. A karte može da kupiš u Domu omladine i u Sava centru. Da, jedino Zorica nije rekla šta novo snima, odnosno koje pesme priprema. Pa koje pesme priprema? Nove pesme priprema, nova ploča. Imaš neke, od koliko kompozitora? Pa to je stara ekipa, Miša Marković, Dragan Aleksandrić, Miroljub Aranđelović, Kemiš. Kemiš? Da, jeste Kemiš. I on se ugurao u to ekipa, a? Možete nešto uživo da nam otpevate malo? Evo, sad će biti. Imamo jednu pesmu, bit će poslije, ali reci samo još pitanje za gospodina Šećerovskog. Da, on je veliki humanista, to im mogu da kažem. Tačno. Puno ga pozdravljam i stvarno je hrabar, pravi genije. Što se toga tiče. Ste videli kako vas vole deca? Što njega je što na umu, to na drumu. Kažem, htela sam da ga pitam šta misli o ovoj situaciji, šta misli o predsjedniku sada što je na vlasti i o ustašama. Pa to je ima svega. Sve vas puno pozdrav. Hvala ti, Dušo. Spavaj lepo. Oć, hvala. Ćao, ljubite Čekamića. Hvala, Srko. Znači, u ovoj situaciji... U ovoj situaciji, sada da vam kažem... Ovdje da počnemo od Miloševića, ali od Tuđmana. Ne, bilo je reči o predsjedniku, ja mislim možda predsjedniku grada ili predsjedniku opštine ili predsjedniku vaše opštine ili šta ja znam. Kućnog savjeta, nije rečeno koji predsjednik? Nije rečeno koji predsjednik, zato ja hoću da vidim koji predsjednik. Možda je Mesić ovaj što su ga povukli? Ma nijemo, nećemo razgovaramo. Nećemo razgovaramo, dobro. Nego, ako mislim na Miloševića, ja sada kažem, ja za ono koji imam dokaze što kaže vam Seka, i dajte dokaze, ja ne biram koje šta je, ono što je na umu, to je na drumu. Ja ću da kažem odmah koje šta je. Ako nima dokaze kod nešto radio, nezakonito ili pljačkao, ukrao, ja vam da kažem, ne pitam koje šta je. Onda se tiče Ustaša, ja sam, da vam pravo kažem, ja sam zapamtio na rat. Imao sam onda 8-9 godina. Ali ovo što sam sad vidio i čuo, to je stvarno grozno. To jedan čovjek od krvi i mesa, od pameti, ne bi smio da učini. Da li je to možda borba protiv pravoslavlja, gospodine Šećerovski? Tačno. Evo ga, pravoslavlje, Neša, Galija. Jel možemo da čujemo tu pesmu? Ja moram da kažem da sam ja dobila ploču koja ide uz kartu, ali nisam dobila kartu za koncert. Pa dobro, istroši se malo šta. Dobit ćeš i kartu. Dakle, se ne radi o trošenju, nego se radi o mestu. Aha. A koliko ja čujem, gospodin koji je malo pre dobio dve karte za Hotel Jugoslaviju je rekao da se balkon prodaje. Ja bih volila taj utisak. Pa nema, rešit ćemo problem, neka Zorica dođe kao gost na programu i neka bude na pozornici. Evo, nasmati mesto. Jel da? Gospodine Šećerovski, kako vam izgleda pravoslavlje to? Dobro, kako smo, a? Pa dobro je, super. Šta pevate vi? Mada ja toliko pesme, ja volim pesme, volim kad nema rata, kad je u miru, u slobodi, onda pesma mi legne ovako, kad se ratuje. Džaba ti je pesma, ne vredi. Evo, neko želi da nam se javi, da se uključi u naš program. Dobro večer. Oprostite što ste malo čekali dok se završi pravoslavlje. Nema problema. Kako se zovete, oprostite? Dejanović Senka. Senka? Da. Draga Senka, imate li neko lepo pitanje za nas? Opa. Ste zaboravili? Gledalci, molim vas, odgovorite Senki. Tako, fino. Draga Senka, i oni vas pozdravljaju. Malo vam krči telefon, ali čujemo vas. Recite. Dvojnik. Da. Doće vreme da ćemo imati i trojnike. Ovako, pošto maskota se više ne pojavljuje. Ne, ona sad radi na sebi. Ona sad snima videokasetu, spot i postaje zvezda. Zašto Šećerovski ne bi bio naša maskota žena? A, da, baš... Zato što je on vrlo drag i prijatelj čovjek. Da bude maskota svih žena? Da, a mi ne da to je. Za dan žena? Ne, ne, za dan žena, utorak. Aha, da bude... Nisam vas dobro, malo vam krči taj dvojnik.
Aha, pa ne znam. Da bude. A da uvijek bude tu? Da. Evo, jeste vidjeli predlog da budete svaku utorku ovdje? Bilo bi malo mnogo, a? Ako hoće narod, ja ću da budem. Evo, ako hoće narod. Pa da. Nezgodno je ako gospodin zaspio, evo, vama je vrijeme već za ono... Nije još. Šolja, krevet, pol mleko. Pardon. Nije još, dobro. Senka, imate li još neko pitanje za nekog od nas? Pitao bih Zoricu Brunclik, ona je za mene jedna draga i hrabra žena, dobra pevačica. Normalno, kad bi izuzela sebe, koja je po njenom mišljenju dobra pevačica? Koju ona ceni i pevač. Pošto mi je loša vez, onda bih postavila sljedeće pitanje. Ako ova pesma Hvala lepo, evo čućemo. Hvala. Zorica je naravno odgovorila, je li tako? Pa, ja hoću samo da napomenem da je i moja ćerka Zlata dobila ime po moje mami. Tako da je to još jedna koincidencija i nije ta ljubav slučajna. Putem pesme, mislim, između gospodina koji se javio i mog stvaralaštva. Dobro, kako će sljedeće tvoje dete da se zove? Možda ako budem uskoro, bude mali Božo. Ne. Molim te, mali Božo, molim. Ćemo se potruditi da bude muško, neće se zvati Božo. Zašto ne se mali Božo? A zašto bi se zvao Božo? E, tako mi se sviđa. Ja sam patio. Pa ti pravi decu. Ja patim što nisam bio Božo i eto. Šta da radim? Pa ti pravi decu, pa onda ne... Hvala. Nadeva ima. Hvala, hvala. Još si mlad. Da. Ima šans. Da, samo mnogo radim pa nemam vremena. Gospodine Šećerovski, ste vidjeli, neki kažu da ste genije, neki kažu ovo. Gospodin rekao da ne znam, nisam dobro shvatio šta je rekao tako, ali otprilike, odakle vam ideja da postavite? Evo da čujemo iz prve ruke. Pa što, odakle ideja, to je normalna stvar, kad neko voli pravdu, onda... I kad osjeća da može da radi taj posao. I kad osjeća da nekom da pomogne, što da nekad ne djeli se. Dobro. A njima je pravo isto i onda nekad ljudi, ja ne bih to nikad njemu rekao. Ovako što ovo mi je postavio pitanje. To je njegovo pravo i to je moje pravo se kandidujem. Kako biste vi reagovali, gospodine Šećerovski, da vas pozvao recimo u Ujedinjene nacije, da budete recimo predsjednik, generalni sekretar Ujedinjenih nacija? Pa opet ako vam narod kaže. Evo, nema prepreka. Nema. Da. Dobro večer, izvolite još vas da čujemo pa idemo dalje jer smo malo u cajtnotu. Dobro večer, vi se zovete večeras? Marijana Sučević. Marijana? Sučević. Dobro, prezime manje više, to je vjerojatno devojačko, je li tako? Da. A onda je to privremeno. Zato i ne pitam za njega. Imate neko lepo pitanje, je li da? Da. Imam pitanje za Nešu iz Galije. Koliko ima godina i kako se zove onaj crnac iz njegove grupe. A za Zoricu Brunclik imam pitanje gde se oblači i koju farbu za kosu koristi. A za Šećerovskog imam pitanje što misli o Šešelju. Evo, dobro, da krenemo, znači, od Zorice. Da, prvo Neše. Ne, ba bolje, dame imaju prednost. Evo, recimo, gde se oblačiš? Pa, obično kod kuće. Da, da. Ne, stvarno, mislim, gde nabavljaš krpice i tako. Imaš neki svoj butik ili ne? Pa imam svoj butik, to je jedan butik iz Valjeva. Nisu platili prema tome, ne mora da se kaže. Nisu platili, ja kažem, gde se nalazi butik. Znači, pored ovoliko beogradski butika, ti ideš u Valjevo. Pa, ovaj beogradski butik... Ili ti oni šalju ovdje? Ne, šalju mi. A ko ti uzima mera? Kreator. Dobro. Kreator u svakom slučaju. A boja za kosu je pitanje na koje sam već milion puta dala odgovor, jer je vjerojatno neobična i jedinstvena, pa onda žene naročito interesuje. Nažalost, boje nema u prodaji. Ovo je jedna zaliha, jedna rezerva koju sam ja dobila sa jedne revije frizura koja je bila u Švedskoj. Koliko imaš još? Ti ostalo malo? Pa imam za još jedno možda 2 godine. Pa daj malo jednom da ja budem... Ljubičica. Ljubičica je bela. Pa ofarbat ću te. Važi. Nije problem. Eto, znači to smo rešili. Sada imamo Neša koliko ima godina? 37 i crnac se zove Jean-Jacques Roskam. Roskam? Roksam se kaže ovdje. Roskam. A, konji, da. A, da, konji. Je li ima za gospodinu Šećerovsko pitanje? Nema. Onda idemo na jedno parče EPP-a. Bilo je. A, pardon, izvinjam se za Šešelja. O, prečuo sam. Izvinjam se, Vojvodo. Izvinite, Vojvodo. Pa, čovjek pita za Šešelja. Šta vam kažem, Šešelj... Ste ga upoznali nekak? U živo, jedan pa sam ga sve uskušio. Ste vidjeli koliki grmalj čovjek? Da. Duplo od mene jači. I onda ja sam ga sreo jedan put u Skupštini Srbije, teo sam da neke probleme rešim u vezi ove
pare koje nikad nisam dobio za kandidature. I ja, da idem da se žalim, da mi neko da, ili ima pravo ili nemam pravo. Da, nema treće. Imam, nema treće. Međutim, ja vas tamo sretnem njega i kažem, šešer, molim te, aj, ko će pomogim ti nešto. Pa znači, vi ste tako na ti, a? Da, mi smo političari. I on kada mene, znaš šta je, pusti mi, kaže, nemoj, ćemo kapšika i tebe i mene, kaže. Opa, bat. I tako ja pobjegu, pravdi. Znači, nije pomoć. Kad svim kapšini, ja bežim odmah. Ma da. Evo sad jedan reklamni blok, pa odmah idemo, naravno, sa pitanjima. Epe. Dobro večer, odmah uključujemo nekog od naših dragih gledalaca ili... Dobro večer. Dobro večer, vi ste? Jadranka. Jadranka, niste Jovanović, naravno. Molim? Htela bi da vas pozdravim sve u studiju. Dobro, hvala. I htela bi da pozdravim posebno Zoricu Brunslik. Za Šećerovskog bi postavila pitanje da li je istina da je bio zatvoren u liftu i... da su ga maltretirali baš toliko. Aha. Htela bi njega isto posebno da pozdravim. I? I Minimaxa bi pitala kako se proveo u Londonu na koncertu sa Ekstramenom i Milanom Babićem. Pa bilo je na koncertu kao i na svim drugim koncertima. Ja sam eto, bio u Londonu. Bio sam i ranije, predno 7-8 godina. Bio sam i po Australiji, Americi, to Zorica zna. Mislim, mi smo ljudi koji smo putovali i zabavljali naše ljude. Meni je svejedno da li sam u Londonu ili u Kruševcu ili ili u Bajmoku, ili u Čikagu, vi ste naši ljudi. Jeste to otvara neko novo tržište za koncert? Ja nisam bila u Londonu. Ne, nijednom? Nijednom. Ja sam bio prijedno 7-8 godina i ove godine ponovo, ne znam to. Zbog velikog interesovanja si napravio reprizu. Ne, nego išli smo samo mi jeftiniji. Da, da. Ne, čuli su da ste mnogo skupa, pa onda tako. Evo da gospodin Šećerovski odgovori na ovo pitanje. Da, tačno je da smo mi zatvorili u liftu. Ko je to radio, komunisti, a? Pa nekako se zovu, uglavnom bio sam zatvoren. Dobro, to je bilo u zgradi CK-a? A u CK-a, da, u CK-a Jugoslavije. Pa znači, ko bi to bio? Pa ima tamo i fašiste, samo komuniste. Aha. Bili, eto, vidite, bio je Italijan, bio tamo, on Italijana spasio. Znači, ima i bilo Italijana, bilo i... Tamo je bilo ljudi koji imaju, koji dolaze nam, koji isto koji ja sam mukama, znači imaju pošteni. I ko je vas spasio, u stvari? Pa znate šta, kad sam ja ušao u lift i pošao sam do pola, ko zna koje, nisam ja ni vidio ko je sprat. I jedan put sam stane lic. I rekao, majko, ne sad je struja. Jeste opsovali? Pa ja u sebi ovako. A opsovali ste u sebi? A pa u sebi. Dobro, šta ste opsovali? Ja se čekam da dođe struja i nema, vidim lift pred mene, drugi tamo prolazi gore dole, a ja stao. I ja višem tamo, dajte otvoriti mi kroz lift, nemojte mi zajebavati što uđi, šta mi, ko je to za glavi, ko je, niko ništa. Ja sam drao, kad jedan tamo prođe, u kozniku čujem te, ide i viče, porka Madonna, šta je ovo čovjeka, nešto kako, čuo sam gdje kaže Porca Madonna, znači po tome znam da je Italijan bio. A šta znači to Porca Madonna? Opsovo nešto. Ma da. Znači njemu je dobijalo da vide se da se ja to derem, čuje da se ja, da višim, da znači, pomoć. Znači vas su oslobodili Italijani, stvari? Pa Italijani je. Tako, brate. Dobro. Evo, još neko želi da se javi, dobroveče, izvolite. Halo. Dobroveče. Dobroveče, ovdje je Branko Maksimović, sa Novog Beograda. Branko, imate li neko pitanje lepo danas? Pa imam za Šećerovskog. Za Šećerovskog, evo on je spreman, izvolite. Pa da ga pitam, da li je završen bazen koji se gradio prošle godine? Da li je? Da, završen bazen. Završen bazen, aha. Da. Evo, da čujemo, završen? Jeste, završen bazen je, samo nije, sa ploče se, treba tu pare, treba tu rada nosta, nego je završen betonski, uglavnom možete kupati. Možete kupati. Sad ne. Sad ne, aha, dobro. Dobro, je Kozorica isto, ili sad može se kupiti, može? Ne može. Ne može ni Kozorica. Dobro, evo jedna vesa Telexa, pa idemo dalje, a to dalje zove se, sad ćemo da vidimo nagrade, gali, na mesamo i konferencija, sad ćemo to da vidimo. Dakle, evo jedna vesa Telexa, poznato je da su Crvena zvezda i Partizan komšije na Topčiderskom brdu. Manje je poznato da Partizan ima novi nadimak SPS, sused prvaka sveta. Za koga ti Gorica navijaš? Ti dobro znaš da smo mi... Šta? Zvezdaši? Navijači istog tima. Jasno. O planinčkom. Da li treba da dođu ili... Evo, odmah stručno mišljenje jednog političara. Da li ja dođu, plavi šlemu? Ja mislim da treba da dođu. Uh-huh. Vidite da ne daju mira, čak nemamo vremena da izbore održimo.
ja to sve pratim dobro i me boli to sve. Zato ne možemo držati izbore. Dok je bilo malo mirno, dok nije bilo rata, bili smo non stop demonstracije na Taraziji i vamo tamo, znači nije bilo vremena za izbore. Hoćete li ponovo da se kandidate? Opštinski, sada da završimo. Izvinjam se. A sada, kad treba da opet održimo izbore, poče rat. Na tome, nikako nemamo dovoljno vremena da svoj posao obavimo kao ljudi u jednoj državi, razumete? Da, svatko. I to nas sprečava i pre tome, ja sam tu nemoćan, kao što i vi nisam nemoćan. Ma ja sam još nemoćnik. Evo, pa nisam ja šta, pa nisam ja nikakav vlas. Ma normalno, ali vi ste budete. Pa otko znam. Evo ovako, Jagoda, Daca i Mila sa Neymara. I evo, bit ćemo danas zajedno još samo 10 minuta, jedna vest sa Telexa. Danas su poslanici Skupštine Srbije po ko zna koji put odlučili da sednica bude zatvorena. Postoje predlozi da osim sednica budu zatvoreni i neki poslanici. Je li to u redu, a? Pa prema zasluzi. Moglo bi, a? Evo za Zoricu pitanje, Nedeljkov Zoran pita kako može sve da postigne. Pa ja ne znam na šta misli. Deca, koncerti, ploče, kompakt disko i bazen. Pa jednostavno ide mi sve od ruke. Plivanje u bazenu i tako, heklanje, Villerova, Gobleni ili još radiš? Može mi da, odavno. Odavno? Imaju dvoje dece. Dvoje dece, fino. Dva sina. Za Šećerovsko, da li je istina da vozi novi tip BMW-a? Vozim, ali peške. Peške? Fino. Za Zoricu pitanje, šta ste poklonili lepoj Breni Mladen Jovanović? Sliku. Sliku? Svoju? Ne. Nego? Umetničku sliku. Ili Miće Popović, Mesa Dverber ili... Ne, nije. To je jedna slika iz 18. veka. 18. veka? 18. veka. To je mrtva slika, da? Pa, verovatno. Pa vredna, koliko vredi? Pa vredi mnogo jer je s mnogo ljubavi poklonjena. E, to je lepo. Fino, neko želi da se uključi? Dobro večer. Dobro večer. Kako se zove to? Pozdrav za gospodina Miću i goste. Ona na telefonu Dragoljub. Dragoljub? Imam Dragoljub Živanović. Dobro, drago mi je. Imam pitanje za gospodina Šećerovskog, koga izuzetno cijenim i poštujem. Jeste videli? Gospodine Šećerovski, u vašem programu rekli ste da bi se prvo postarali da se uvede red među ovim kontrolorima. Molim vas, ja sam student, oni me stalno jure, proganjaju i ja ne znam šta više hoće od mene. Da li vi, iako niste dobili na izborima, možete nešto da učinite da se uvede red, jer vi ste čovjek od reči, od ugleda i od autoriteta. Hvala vam najlepše. To je prava stvar. Ovo neki veliki obožavalac vaš, a? Pa izgleda. Jel možda uvedete vi neki red među te kontrolore i tako? Pa ja ne mogu još ništa sada šta. Dok niste na vlasti? Pa nije to, nego ja sam još običan čovjek kako što je on, što ga vidi i njega proganjaju. Da. Ako što se i vi, pa nemam još. Ja sam mogu ovako da utičem, da opet neko kritikujem. A da utičem ne mogu. Da, idemo dalje. Žao mi je. Maja pita Nešu, koga imaš u Nišu? Nešu. Dok se neko najavi za Nikolu pitanje, da li bi se odazvao na mobilizaciju, pita Srđan. Ja sam se odavno i to dobrovoljno odazvao. Ali pošto nemam vojnu bukvicu, uzeta mi je od strane milicije pre 8 godina skoro. I ne primaju me. Što? Pa bez vojne bukvice ne možeš. Znači, ja sam se ojavio, da ga volim vidim. Dobro. Šta mislite o kontrolorima? To je već bilo. Evo sad za Zoricu, da li... Ne, to je Šešelj. Gde čuvate pare? Pravo pitanje. Boža, kleptoman. On izgleda će da... Gde čuvate pare? U današnje vreme. U današnje vreme? U današnje vreme para nema. Nema para? Nema para. I ne čuvamo, pare trošimo. Pare su za trošenje, nisu za čuvanje. E, pa onda, lepo, sad imamo reklame. Gospodina Šećerovska. Gospodina, fino. Hteo bi da ga pitam šta misli o kapetanu Draganu i da li ga poznaje. Evo, odmah da vidimo. Dragana ne poznajem ja lično ovako, nego preko televizije. Pa kakav je, dobro? Pa onako malo mršaviji od mene. Dobro. Za Zoricu pitanje, gde beše? Kako se osjeća u emisiji? Ne znam ko pita to. Pa s obzirom da je prvi put... Dobro, nije loš. Nije loš. Dobro. Treba i to navežbati. Za Nešu pitanje, za koga ćeš glasiti na sljedećim izborima, pita Svetozar Pavić. Nemam pojma, stvarno.
Nemaš pojma. Zavisi ko se kandiduje. Ako se kandiduje gospodin Šećerovski? Ne znam. Zavisi šta nudi. Dobro, ima on program. Evo sad da vidimo Zoricu. Zorica, jel možeš stati da pevaš? Mogu. Gospodina Šećerovskog, šta misli o Tuđmanu, pita jedan momčilo. Sve najgore. Najgore, a? Šta da mislim više? Pa dobro. Da li se neko javlja? Za sad ne. Evo, kad je ne, onda još jedno pitanje za Nešu. Samo koliko je glasova imao na izborima? Pa nije se znalo. Prvo je bilo 350, a posle smanjili, povećavali. Pitanje. Evo neko dodaje, kaže hiljada, ili hiljada ili... Ja ne znam za hiljada. Ma čega 350? Pa ne znam, ja tako sam ja čuo, oni su menjali to, jedan put 350, jedan put smanjivali, povećavali, tako, zavim prema potrebi. Znači, ne zna se koliko ste imali glasa. Ja. Dobro. Sad ja molim režiju da ako se neko još javi da ga uključi, da mi ovdje još neke stvari sredimo. Za Zoricu, ovo je pitanje, zašto vas mrze komuniste? Gledalac iz Mirijeva. Ja ne vjerujem da vas mrze. Komunisti? Pa mrzemo, oni ne pravi komunisti, oni stari komunisti odavno pod zemljom. Nego ostali ovi koji nisu komunisti. Oni su ostali. Zato imamo sad ovu situaciju. Da su oni pravi komunisti, stari, da su oni bili pravi komunisti, bilo je, koliko ja pratim, dobro. E kad su oni poubijani, po Golim otoku, pokapšeni, maltretirani, nestali su pod zemljom, e sad nastala je ova lažna komunistička partija. Lažna koja godinama se predstavlja kao partija, a to je lažna partija, radi za cilj. Opa, bato, pa ovo su teške reči. Jesu teške reči, ali istine. Dobro. Evo ovako, ja sad molim da se uključi neko još. Evo, neko je naš sponsor, Slavija. Ja sam očekivao lično da će... Hvala lepo, ovo je sponsor koji se jede. Da. I, da, koji se malo gleda, pa se onda posle jede. Zorica, kako se osjećala u emisiji? Znači, dobro ti je bilo? Divno. Sad i po smo zajedno bili. Nešo, kako tebi? Meni je tako brzo prošlo. Stvarno? Dođi opet. Nešo, tebi je bilo dobro? Hvala lepo. E pa fino, onda gospodine Šećerovski, vama je bilo dobro? Dobro, odlično. Dobro. Evo, ja sam imao namjeru da se još neko javio da podelimo još jedan doček u hotelu Jugoslavija, gde će biti naravno Ceca, Topalović i ostali, orkestar Mikice Kurtovića, Trubači, Minja Subota i ostalo, ali to ćemo podeliti kroz nedelju dana, ja mislim da još uvijek ima fore. A evo sad, pre samo kraja i pre špice i odjeva, još jedna vest od Telexa. Najnovijom odlukom o držanju životinja na teritoriji Beograda dozvoljeno imati dva psa i dve mačke u jednom domaćinstvu. Najverovatnije je dozvoljeno da Beograd ima samo jednog samija, pa je zato Mesić povučen u Zagreb. To je sve, dragi gledalci. Dragi posjetitelji, navalite na sponzora. Dragi gledalci, spavajte lepo i sanjajte recimo gospodina Nešu ili gospodina Šećerovskog. A ja ću naravno... Kemiš službeno, izvini. Laku noć, to je bila 40. Minimaksovizija. Kroz nedelju dana opet smo svi tu, naravno Zorica i ja. Ćao.